другой, которого Hunger Games. Дар Северного консерва. С таким консервом я не убил. И скрозность. Не то, не то. Не знаю, Ima! Prvi čas, dijamantski mač! Mač, što je mač? Sluš. Bacit ću TNT. Ovo što je. Uf, nikogo nije bolje. Baš, baš ne mi da. Da se neće pokupio ove stvari kao kako si jes. Bez neč. Nije niko bro. Cheater! Cheater! Ljudi, to je bilo to za epizod. Vidimo se sljedeći.